Narodna biblioteka Novi Bečej i ove godine organizovala je tradicionalni prijem uz prigodan program za đake prvake osnovne škole Miloje Čiplić, koji su u dvorištu ove ustanove uživali u predstavi žonglera iz Novog Sada. Dobar dan, Novi Bečejci. Odakle nam vi dolazite? Pa dolazimo iz raznih krajeva, možemo da kažemo u stvari iz Jugoslavije, ali živimo u Beogradu. I šta ćete danas da nam pokažete? Danas ću vam pokazati, moj prijatelj Vojislav Šantić Pucko i ja Renato ćemo vam pokazati cirkuske raznorazne interesantne veštine. To je žongliranje, štule, balansiranje, pa snimit ćete kamerom pa ćete vidjeti. A kako ste vi upoznali naše drugare iz Narodne biblioteke? E, ja sam u stvari upoznao pre jedno 15 godina celu vašu osnovnu školu, da, bio sam na nekoj rekreativnoj nastavi i baš vaša osnovna škola, vaše učiteljice i učitelji su mi se jako svideli, jer sam ja odrastao u Novom Kneževcu u Banatu takođe i prosto to je moj narod. E, od tada ja sa direktorom Vladom sarađujem, pa ja ne znam, ne dolazimo svake godine i ja sam mu rekao nije dobro da dolazim ja svake godine, da se to malo promeša. Ali sa Vladom imamo fenomenalnu saradnju i sa Novobečejcima gde smo uvek ugošćeni i toplo dočekani i u stvari stvarno jedva čekamo, mi volimo ovde da radimo. Da bi se savladala ova veština potrebni su, kako kaže, sati i sati vežbanja, a koji su se u njegovom slučaju pretočili u 17 godina upornog rada. To je jako teško pitanje, za bar pola miliona dolara odgovor je: trebalo mi je onoliko vremena koliko izračunam u treningu. To nema veze da li je pre dve ili pre 20 godina počelo da se radi. To je samo do broja sati ili minuta koliko si stajala u mestu i žonglirala ili se bavila. U stvari, važno je jako vreme izdvojiti. Ovom prilikom učenicima prvog razreda uručene su članske karte Narodne biblioteke Novi Bečej sa nadom da će ovi mališani u budućnosti biti njihovi redovni posetioci. Početak nove školske godine je početak i nove saradnje Narodne biblioteke Novi Bečej sa osnovnim školama našeg mesta. Danas smo pozvali da nam u goste dođu osnovna škola Miloje Čiplić sa svojim prvacima i oni su danas tu da bi biblioteka podelila članske karte za naše buduće korisnike, prvake, koji još uvek ne znaju da čitaju i da pišu, ali mi smo ih doveli danas da im pokažemo da ovde imaju svoje odeljenje koje mogu koristiti kada što pre nauče da čitaju i da pišu. Tim povodom smo pripremili jedan mali program za njih da ih ovaj dan seća na ovaj upis i želim im dobrodošlicu u našu biblioteku.